Izvolite, gospodine pukovniče. Dovedi mi majora. Razumem, gospodine pukovniče. Zvali ste me, gospodine pukovniče. Slušaj sad. Sutra u 9 časova nastupit će pomračenje sunca. To je jedna pojava koja se ne dešava svaki dan. Naredit ćeš da se vojnici postroje u krugu kasarne. Odeća svakodnevna. Prilikom posmatranja te zanimljive prirodne pojave, objašnjenja davat ću ja lično. U slučaju loše vidljivosti ili padavina, vojsku smestiti u gimnastičku salu. Jasno? Jasno, gospodine pukovniče. Aj sad. Pozovi mi kapetana. Razumem, gospodine majer. Izvolite, gospodine majer. Po naređenju gospodina pukovnika, sutra u 9 časova održat će se pomračenje sunca. U slučaju kiše, pretpostavlja se slaba vidljivost. Tada, iščezavanje sunca održat će se u gimnastičkoj sali. Tako nešto ne događa se svaki dan. Gospodina pukovnika, sutra u 9 časova u gimnastičkoj sali uvežbavat ćemo iščezavanje sunca. Odeća svakodnevna. Da li će padati kiša ili neće, o tome će odlučiti gospodin pukovnik
Ovako nešto se ne događa svaki dan. Jasno? Jasno! Kad sutra u gimnastičkoj sali počne da pada kiša, a tako nešto ne događa se svaki dan, naš pukovnik će iščeznuti u 9 časova u svakodnevnoj odeći. Jasno! Jasno! Vojsko! Sutra će da iščezne naš pukovnik. Slava mu! Slava!